emisiji danas Jelena Simonović-Kovačević, autorka projekta Ars Efemina. Jelena, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u emisiju Dunavsko popodne. Hvala lepo, hvala na pozivu. Danas razgovaramo o jednom zaista sjajnom projektu, Ars Efemina. Koja je osnovna ideja ovog projekta? Htjela bih samo da kažem da nisam jedina autorka na projektu. Autorka na projektu pored mene jeste i Agota Vitka i Kučera. Ideja projekta je zapravo da umetnost i žena, to je u prevodu Ars Efemina, i mi iz razloga što je sam projekat u zvaničnom programu Evropske predstavnice kulture Novi Sad 2022. Luk heroine, ovaj projekat promoviše ženu i umetnost. Napravile smo jedan veoma složen projekat i to u tri segmenta. I kroz sve te segmente koji su dosta različiti, ali svakako promovišu ono što su žene nekada radile, kada nisu bile vidljive, kako su u stvari postale vidljive, koliko su njihove borbe bile teške, koliko su one bile hrabre. Isto tako, danas žene stvaraju, rade, nekada se i ne povezuju, ali kroz naš projekat su maksimalno povezane. Zašto je baš žensko stvaralaštvo vama bila ideja? Kako se stvorila ta ideja? Pa stvorila se ideja baš zato što je to zadata tema na konkursu heroine. I onda smo razmišljale kako bismo mi to uradile i zapravo prvi segment koji smo napravile jeste 9 vojvođanki. Dobro. To je 9 žena koje su vojvođanke, koje su različitih nacionalnih pripadnosti, to jest nacionalnih naroda. Sad izvinite, prekinuću vas. Koliko je multikulturalnost uticala na šarenolikost vašeg projekta? Jako je uticala, dakle to jeste neka ideja da se pokaže da smo mi, nije bilo potrebe da dovodimo umetnike iz inostranstva. Mi smo pokazali zapravo da smo mi jedna Evropa u malom, jer u 9 vojvođanki imamo Rusinku, imamo Slovakinju, Nemicu, Jevrejku, Romkinju, Srpkinju, Mađaricu, Hrvaticu. I to je nešto što je nas usmerilo zapravo da i napravimo taj prvi segment, ali da one opet ne budu iz iste grane umetnosti, nego su iz likovnih umetnosti, književnosti, iz muzike, glumice i naravno sve to ne bi bilo moguće bez naših kolega sa audiovizualnih medija koji tu igraju veoma značajnu ulogu zato što je projekat zapravo multimedijalan. Projekat je multimedijalan, ali projekat možemo nazvati i ženski, uslovno rečeno, je li tako? Uslovno rečeno. Recimo, za druga dva segmenta nam je pisao tekst Mihajlo Vitezović. Dobro. Dramaturg, dakle, nas dve smo poručile tekst da se napiše za pisma Dalekoj Dragoj, koja govori o Beethovenu i njegovoj dalekoj ljubavi. Da vam pomenemo, ta predstava će biti izvedena u... To će biti u spomen zbirci Pavla Beljanskog 22. A poslednji segment su, gde je Mihajlo isto napisao tekst, novinari pitaju heroine. Tu su heroine našeg glumišta, Jasna Đuričić, Gordana Dimić-Đurđević, Emina Elor i Nataša Ninković, novinarke koje ih pitaju, to jest mi saznajemo, one tumače heroine iz prošlosti, Mariju Trandafil, Milicu Stojadinović-Srpkinju, Milevu Marić-Einstein i Milicu Tomić. Novinarke Vesna Farkaš sa RTV-a i Aleksandra Popović također sa RTV-a i Nataša Raketić sa RTS-a i to se dešava 7. juna na sceni Pera Dobrinović u Srpskom narodnom pozorištu. Sjajno. Možemo li umetnost onda nazvati ženskim rodom? Možemo li je tako osloviti? Umetnost je od uvek bila ženskog roda, tako da mi počinjemo sa tim slavljem umetnosti zapravo sutra 19. u Ečegu sa 9 vojvođanki. To je jedna celina podeljena u 2 dana. Sutra će se predstaviti 4 umetnice. Agota i ja ćemo otvoriti. Zatim nastupit će Rumunka glumica Otilija Peskariju i Jevrejka
Gabriela Heisler, ona je likovna umetnica, bavi se grafičkom umetnošću, izložit će neka svoja dela i malo će govoriti i o simbolizmu uopšte kod Jevreja. A sledećeg dana ćemo imati Sanju Zivo, Nemicu, ona će malo raditi sa publikom, zajedno će učestvovati zapravo u kreiranju jednog umetničkog dela, ona se bavi primenjenim umetnostima. Aleksandra Aleksandrović, Romkinja, ona je etnomuzikolog, ona ima svoju autorsku muziku i bavi se primenjenim pozorištem, predstavit će sebe na taj način i neke istaknute Romkinje iz njene narodne pripadnosti. Zatim Isidora Vlček, glumica, ona je Slovakinja, ona će prikazati slovačku umetnost. Ana Frlin, Hrvatica, koja će se prikazati i kao muzički pedagog, predstavit će svoju učenicu Petru Spasojević, koja je jedna od izuzetno nadarenih i talentovanih pijanistkinja, njena učenica iz srednje škole Isidor Bajić, i predstavit će svoj hor, Damski novosadski hor. I naravno, nezaobilazna je dečija pesma za Euroviziju sa kojom je ona pobedila prošle godine. Jelena, šta možemo da očekujemo u nekom narednom periodu? Ja se samo izvinjavam, ja nisam rekla za Irinu Hardi-Kovačević, Rusinku, izuzetnu književnicu. Ona će njene pesme govoriti. Bilo bi zaista nefer da ne spomenem i nju. Sada smo sve spomenuli. Jeste. Ko su učesnici projekta, ovog sjajnog projekta. Evo, ponovo ću vas pitati, da li možemo da očekujemo u nekom narednom periodu još jedan ovako fantastičan projekat kao što je Ars Efemina? Pa znate kako, da bi jedan ovako složen i velik projekat uspeo, potrebna je pomoć. Mi smo imale sreću da dobijemo pomoć od sponzora, Wienerberger kompanija, Privredna komora Vojvodine, Kite DOO i M&I Systems Group. Naravno, naša kuća Akademija umetnosti u Novom Sadu, koja nam je ustupila i prostor. To su naši partneri na projektu, Spomen zbirka Pavla Beljanskog, Kulturna stanica Ečeg, Srpsko narodno pozorište, i bez takvih prijatelja ovakav projekat ne može da uspe. Pa ako budemo uspele za još nešto, tako da, da obezbedimo, naravno da ćemo biti kreativne. Verujem da će biti ideja i da će biti podrške, je li tako? Da. Jelena, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala, dođite nam sutra uveče u kulturnu stanicu Ečeg. Hvala lepo na pozivu.